Očekujemo da budemo najveće iznenađenje ovih izbora, očekujemo da budemo uslov za formiranje nove vlasti u Beogradu i očekujemo da nova opoziciona većina neće moći da formira vlast ukoliko pre toga sa nekih ključnih stvari za koje se zalažemo i koje smo obećavali građanima Srbije koji čine deo našeg programa ne budu uslov za formiranje vlasti.